Poštovanje, dragi gledaoci, dobrodošli na Slavi Info TV. Ja sam Ljubomir Stefanović, a ovo je današnje vanredno saopštenje povodom određivanja pritvora Milovanu Brkiću, glavnom i odgovornom uredniku magazina Tabloid. Stevane, evo, juče je određen pritvor Milovanu Brkiću od 30 dana za sad. Kako vi to komentarišete, kako je to izgledalo, zbog čega sudija nije želeo da mu da rešenje o pritvoru? Znači, prvo pozdrav za vaše gledalce i pozdrav za vas. Juče sam ja došao negde oko 10 časova pre podne u Palatu Pravde. Sad kronološki da objasnim vašim gledalcima. S obzirom da običajno je da je, ako je neko zadržan dva dana pre toga uveče, da se u nekim prepodnevnim časovima sasluša okrivljenim. To je neka ustaljena praksa, oko 10-11. Ja sam rekao onda, pošto me već nisu javili na telefon, da ja odem tamo, da će to nešto u tom nekom periodu već oko 11 biti saslušano i da se informišem kod tužioca. Ja sam onda otišao tu negde, oko 10 sati je bilo kod tužioca. Tužilac nije bio u tom kabinetu, bio je neki njegov saradnik i on me informisao da ne zna kad će biti saslušan u tom trenutku i da će mi javiti na telefon. Znači, nakon toga me je zvao Milan Glamočanin iz Tabloida, koji je rekao da je saznao da su na TV-u već javili da će on biti saslušan u poslepodnevnim časovima. Znači, ovi iz tužilaštva nisu znali kad će biti saslušan, ali su znali na TV-u. Neka njegova prijateljica je valjda gledala, ne znam koji kanal, i čula da će biti saslušan popodne. Tako da sam ja tu negde proveo u Palati Pravde već od 10 sati i negde su mi oko 12 i nešto, pola jedan je već bilo, javili da će u 13.45 biti saslušan, tako da je negde malo posle 13.45 počelo to saslušanje kod tužiteljke Ljiljane Komnenović po krivičnoj prijavi koju je podneo MUP, ovaj, Udeljenje za borbu protiv kriminala. I nama je tada predočeno... To je visokotehnološki, tako? Nije visokotehnološki, nije. Ovo iz Palate Srbije nije visoko tehnološko. I onda nama je tu predočena ta krivična prijava, što se odnosi na onaj zadnji protest, ono što je rečeno da je došlo do ugrožavanja, do rušenja ustavnog poretka, na taj način što je pozivao da se ubije predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. On nigde to nije rekao. Gde su izvukli one par rečenice, gde on nije spominjao njegovo ime. On rekao samo kretena idiota. Da. I gde su spominjali... I to je iz Skupštine. Gde su izvukli oni par rečenice, ne puštujući ceo snimak. Znači, ceo snimak nije pušten. Gde on nakon tog snimka govori da ima 61 godina, da on je star čovek, da on ne može da povede nikoga, da u stvari on se na tom protestu nije ni obraćao nekoj masi, nego je pričao tu sa nekom, nekoga je tu pitao kako komentariše protest. I sad oni su taj isekli snimak i na osnovu toga je podneta krivična prijava. I mi smo u tom trenutku, Milovan je zatražio izuzeće tužiteljke te Ljiljane Komnenović i izuzeće javnog tužioca Nenada Stefanovića. I tu smo nabrali razlog iz kojih se traži njihovo izuzeće. I ona je rekla, jao, pa što tražite moje izuzeće? Pa ja nemam ništa, to je moj posao da radim, ja moram da završim taj posao svoj. Tu je, malo je kukala to jedno vreme, međutim to je ušlo na kraju u zapisnik i oni su prekinuli saslušanje. I onda smo mi, Milovan je vraćen tamo u tom delu Palate Pravde, koji je obezbeđen za pritvorena lica. Ja sam izašao tu i otišao sam van Palate Pravde kako da me pozovu kada odluče o zahtjevu za izuzeće, i to je trajalo jedno 2-3 sata, dok su oni posle prosledili apelacionom tužiocu da odluči o zahtjevu za izuzeće. I nakon 2-3 sata, to je bilo nekih 18 časova i 30 minuta, su me zvali da se vratim. Kako bi Milovan bio saslušan? Ja sam došao tamo, vratio se u palatu. To inače saslušavaju da ljudi imaju predstavu u podrumu jedno. Podrumu, kad se uđe na palatu, ide se dole nizbrdu u podrum i tu saslušavaju, tu je dežurana višeg tužilaštva i tu saslušavaju zadržana lica. I tu nema, malo i slab signal za telefone, zavisi ko koristi koju mrežu. I
I tako, ja sam došao 18.30 i pokucao na vrata i ona je rekla sad ćemo da vidimo da dovedemo okrilje. Međutim, pošto je tu bilo još jedno saslušanje pored kabinetu drugog... To je Nataša Prišić juče. Da, Nataša Prišić je saslušana i onda su dovodili nju u taj drugi kabinet. Sve moji gosti. Sa policajcem i taj policajac mi je rekao da nemaju policajca drugog koji bi doveo Milovana Brkića i da mora da sačekamo da se sasluša prvo Nataša Prišić da bi posle došao neki, da bi on vratio je nazad i onda doveo Milovana Brkića. I onda sam ja tu morao da čekam, ja kažem tužiteljke da ja odem van palate pa mi javite kad dođe taj, nemoj, prolazi već vreme, ja sam rekao odmah da se sasluša odmah prvi dan sutradan kad je bio zad. Neka, sad ćemo da vidimo. I onda su oni zvali MUP Stari Grad da pošalju jednog policajca koji bi doveo Milovana Brkića i MUP Stari Grad je posle izvesno vremena, to je već prošlo jedno pola sata, negde nakon 19 časova je krenulo to saslušanje, onda su doveli Milovana Brkića. Pa šta su mislili, će beži šta neka? Pa ne da će da beži, to je taj protokol, mora jedan da ga dovede. Mora da jedan tu stoji. I to je već prešlo. Uglavnom, oni su 48 sati iskoristili. Da, maksimalno. To je već se ušlo u 46. sat i dok se završilo saslušanje, već smo ušli u 48. sat. Jer je trajalo to saslušanje jedan sat, ona je odbijala da unese tu neke činjenice u zapisnik. A šta je odbijeno? Pa odbijeno je da Milovan je tu navodio da je objavio u magazinu Tabloid pisma američkih kongresmena koje dokazuju da je veliki kriminal u Srbiji, to je da je New York Times to objavio, taj tekst da je on preneo u magazinu Tabloid, da je veliki kriminal u Srbiji, da dolazi od... To je tekst gde se pominje Danilo Vučić. Da, da. Da se pominju i najviši državni predstavnici, ona je to nešto odbijala, to nema veze s ovim slučajem i to. I Milovan je u jednom trenutku rekao, kao vidi vam se u očima da ćete da predložite pritvor. Jao, i kako vi kako prognozirate, pa ja još nisam rešila da li ću da odredim pritvor ili neću. Još razmišljam kao, a ona je umeđu vremenu, nakon ovog prvog saslušanja gde smo tražili njeno izuzeće, to smo već napisala predlog za određivanje pritvora. I tu je napisala da je Milovan odbio da bude saslušan u tom predlogu. I jesmo to saznali posle kad je završeno saslušanje, jer u roku od 5 minuta ona nije mogla na 3 strane da napiše za 5 minuta. I tu da napiše u tom predlogu kad smo otišli posle kod sudije za prethodni posao tog Nikole Mikića povodom predloga za određivanje pritvora. Znači, nakon toga što je on tu saslušan, to je već bilo, već 8 sati je prošlo, mi smo otišli kod sudije Nikole Mikića. I tu je došao taj predlog gde je stojalo da je on odbio da bude saslušavan, gde je kao razlog da se odredi pritvor je bio da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo na skupu koji će biti održan 12. maja. Mi nismo ni znali za taj skup uopšte, da se drži neki skup. Valjda Đilas to drži, ne znam ko poziva. Gospodin Đilas. Da, gospodin Đilas. I mi smo tu rekli kakav skup, Milovan je u sukobu sa Đilas. Đilas je osudio njegovo ponašanje, saglasan je sa njegovim hapšenjem. Nije nijedan nije preneo da je on uhapšen. Niko od njih nije preneo. Mi smo to napomenuli. Da je... Čak sam ja u jednom trenutku rekao kakva društvena opasnost, pa ne stavlja se njemu na teret neko teže krivično delo. To je krivično delo za koje je zaprećena kazna od 6 meseci do 5 godina. To da je teže neko krivično delo, preko 10 godina, pa da kažeš. I sudi je rekao, pa jeste, nema tu neke društvene opasnosti. Međutim, to smo tu izrekli i sve, i da je snimak isečen i da tu ima deo nakon tog snimka, gde Milovan kaže da ima 67 godina, da on ne može nikog da povede, da je on star čovek. I naveli smo i da je Milovan ima visok šećer, krvni pritisak, da tu treba specijalna ishrana za njega, da je on bolestan čovek, da će mu pritvor narušiti teško zdravlje njegovo lično. Međutim, sudija je tu rekao, dobro, uneo to sve u zapis i kao ja ću da odlučim i njega su vratili dole u tom delu za pritvorenike. Ja sam tu čekao ispred i nakon nekog vremena on je mene pozvao i rekao da je odredio pritvor. I ja sam tada njega pitao, pa dobro, ćete zvati Milovana da dođe da potpiše? Ne, ja ću njemu poslati, kaže,
dole će mu stražar odneti da... A to je praksa da dođe? Praksa je da dovedu da bi a potpisao. Zašto? Pa ne znam, ne znam. Boji se šta će mu reći. I onda je on meni rekao, onako će me Milovan sad pominjati u svim novinama. U nekom dužem vremenskom... Neće pominjati i odredio mu pritvor. U nekom dužem vremenskom periodu to. Mislim, praksa je da se dovede i okrivljeni, onda se čak neke sudije praktikuju da obrazlože usmeno. Kaže, odredila sam ti pritvor tako iz tog razloga, jer smatram da će to uticati na tebe iz tog razloga. Ili nisam ti odredila iz toga, ili sam ti odredila meru. I obrazlože. Međutim, on je, pošto mu je odredio pritvor, smatrao je da neće više da ga vidi. On je poslao preko ovog svog, preko policajca da odnese dole da potpiše, da se ispoštuje ta regulativa i da se, da meni uručio to rešenje i dozvolu za posetu pritvora. Kako je zdravlje Milovan sada? Pa dobro je, ima te lekove. Nema samo lek za pritisak. Tu ima te lekove za šećer koje prije, ujutru i uveče i po potrebi tokom dana, ali ono što je, što se mi kukamo, na primjer, kako se ponašaju prema Srbima na Kosovu koji su pritvoreni ili po drugim državama, ako za jednog našeg čoveka 3 dana ne može da se omogući dostava garderobe, jer on 3 dana već bio u istoj garderobi, on je pritvoren u ponedeljak uveče, je zadržan. To jest. Utorak je njegov brat išao da mu uruči garderobu, oni su to odbili. U sredu sam ja pokušao u Palati pravde, znajući će verovatno biti pritvor, da mu se uruči garderoba i osnovna sredstva za higijenu, međutim oni su to odbili iz policije i rekli su četvrtak. Znači ti 4 dana trebaš da nosiš istu garderobu bez pribora za higijenu. I mi kukamo onda na neki odnos prema Srbima na Kosovu i na drugim državama, a kakav je odnos prema Srbima u samoj Srbiji koji su pritvoreni ovde. To nam nešto govori. Ima jedna zanimljivost što ću vam ispričati. Naprimer, nakon saslušanja kod zamenika javnog tužioca Ljiljane Kobnenović, ja sam tu ispratio Milovana do tog dela i ja sam se vratio tu da prođem pored njenog kabineta i ona je onda zvala na telefon nekog i žurila da zatvori vrata kako se ne bi čuo razgovor i ona je rekla, šefe, znate šta, on se onako kako smo i očekivali branio, kaže, poslaću predmet, kaže, tamo sudi za prethodni postup, ono što smo... Baš tu sudi je neko zvao? Ne, zamenik javnog je zvao neku osobu i rekao, šefe, kaže, znate šta, ono što smo pričali, tako i bilo, on se tako i branio. U tom nekoj formulaciji nisam uspeo sve da čujem, s obzirom da sam bio malo udaljen u toj nekoj formulaciji, ali ono što sam rekao da je ona i pre saslušanja već napisala predlog za određivanje pritvora, a Milovan je na saslušanju pitao, vidio vam se u očima da ćete odrediti pritvor, međutim, ona je rekla, ja još nisam... A mislite da je neko uticao tu, da je neko rekao da, pa sigurno, da se ne pusti? Pa sigurno, ja ne znam sad kome se ona obraća sa šefe. Verovatno da ne sme izaći i to. Da, pa verovatno. Ne znam sad kome se ona obraća sa šefe, da li Nenadu Stefanović ili kome, ja sad mogu da samo nagađam. Ne znam tačno to. Ili Vučiću lično. S kim se ona čuje, mada ona kaže, ja imam 57 godina, ja u nikakvim aferima nisam, to ona me pričala na saslušanju. Ja nisam ni za ove, ni za one, ja se držim po strani, nisam ni u medijima. To se držala po strani, a vidite i ovi mediji što su kao prvo opozicioni, evo N1 ništa nije objavio, da kaže jedan člana, da kaže da je uhapšen. Čak na hrvatskom RTL-u, ovoj privatnoj, su javili da je uhapšen Milovan Brkić, a na N1 koje kao neki proopozicioni mediji nisu javili. To je stvarno sramota. Stevane, hvala ti na izdvojenom vremenu. Pratit ćemo dalje šta se događa sve dok ga ne puste. Ovo je već drugi slučaj. Poslednja 2 meseca da se hapsi urednik. Pre toga je bio Dejan Zlatanović po istom osnovu. Zbog one rečenice ko potpiše to gubiše. Sada je Milovan Brkić. Bukvalno je... Deluje mi kao da su oni pri kraju i da su sve luđi i luđi. Čak i sudija, jedan što sam sreo, što sudi u Višem sudu, rekao za to krivično delo, pozivanje na nasilnu promenu ustavnog uređenja, rekao da je to krivično delo novijeg datuma. Da pre toga nisu ni imali predmete i nemaju uopšte sudsku praksu. Užas jedan. Hvala vam puno na izvedenom vremenu. Hvala vama na pozivu.